Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu Teorije zdravlja. Danas pričamo o tome koliko je mentalni stav važan u borbi dok smo bolesni. Moj gost je doktorka Jovana Radovanović, čija je životna priča bila inspiracija za sve. Ostanite uz Teoriju zdravlja. Jovana, dobar dan i dobrodošla u emisiju Teorije zdravlja. Dobar dan. Hvala ti što si se odazvala pozivu da čujemo tvoju zanimljivu priču, životnu. Jesi spremna da nam ispričaš ono što se kaže? Apsolutno. Ti si lekar, tako da kažem, završila si medicinski fakultet. Pa evo, ispriča nam kako je, tvoj život je bio fenomenalan do jednog trenutka. Bila si dobar student, dobar đak. Da, moja priča počinje, ono, da kažem, negdje prvi presek u životu sa tom nekom 12. godinom kada sam izgubila oca, za koga sam zapravo bila onako poprilično vezana. I da kažem, to je bilo neko prvo osvješćivanje zapravo... O životu. O životu. Gaš, da shvatiš da život je... Da život nije ono što je do tada bio. I da ti prosto jednostavno moraš nekako da... To je bila zapravo prva borba. Ok, na nivou 12-godišnjaka, ali borba i to prvo neko suočavanje sa tim... sa nečim... zapravo ispred čega stojiš, a nemoćan si ispred toga. To je jedan onako poprilično veliki gubitak, a ti si u toj nekoj 12. godini kada si ti nekoj jednoj prvoj maloj prekretnici, kada ti prelaziš iz one male škole u veliku školu i tada si onako vrlo ranjivo pubertetsko doba kada se zapravo dešava taj prvi lom negde u mom životu. I ja mislim, događaj koji će mene zapravo motivisati za ceo život. Tada nastupa onako poprilično jedan period onako adaptiranja na čitavu tu situaciju. Ja imam mlađu sestru, 5 godina mlađu sestru, i sestra i ja zvanično ostajemo sa bakom i dekom da živimo u Beogradu. Mama se odselila u inostranstvo jako brzo, možda godinu dana, pošto je otac stradao, i onda počinje jedan onako malo drugačiji život, zapravo izmešten si iz svoje primarne porodice i prosto život apsolutno je bez bilo kakvih poteškoća, u smislu to je normalno odrastanje, ali odrastanje na neki malo drugačiji način jeste. I pitao bih te samo, koliko si bila svesna tada u 12. godini? Rekla si mi, otac je stradao u saobraćajnoj nesreći, ti si 10 minuta pre toga izašla iz kola. Da li si posle bila svesna? Ja zapravo nisam krenula sa njim. Da, nisi krenula. Da li si imala tu svest da kažeš, čovječe, pa ja sam kao ostala živa, zahvaljujući, eto, ne znam nekom... Pa ne. Detalju. Ne. Mislim, meni se to desilo i pre par dana, ali to vam ćemo kasnije. Pa ne. Vi tada zapravo, mislim da generalno ne možeš da budeš svestan čitave te tragedije. To je prosto promena tvog života u roku od par minuta, znači raspad jedne porodice, prosto, mislim, raspad. Vi gubite jednog člana, moj otac je stradao jako mlad, mislim, prosto, velika je tragedija. To je bio, mislim, on je bio stub te porodice i financijski stub i generalno. Tako da, ne, nisi svestan toga. Ne, o tome razmišljaš, o tome slušaš, jer ljudi, znate kako to ide kada se prepričavaju ti događaje i tako dalje, čuješ prosto, eto, mi smo bili zajedno na toj nekoj fudbalskoj utakmici, onda smo otišli kući, mi smo trebali da idemo svi zajedno u diskoteku, on je u poslednjem momentu odlučio da ja ne idem s njim i otišao je, i onda se desilo što se desilo. Da, sad s ovog aspekta, kada je mnogo više životnog iskustva, možda posmatram da mi je tada spasao život, ali da mi je spasao život i u narednim trenucima koji su se dešavali. Tako da je neobična jedna veza između deteta i oca, između ćerke i oca. Sad ja više, kako bih rekla, ta veza je više sad ostala neka platonska, kako bih rekla, jer kažem, bila sam mala kada je stradao i ne mogu da tvrdim kako bi se ponašao sad kad bi me video ovakvu kakva jesam, ali ta neka
platonska veza i nit koja mene bodri zapravo ceo život evo do dana današnjeg je ostala. Ja sam to tako čuvala od te svoje 12. godine kao neki svoj cilj i motiv da ću ja opravdati ne znam kako bih to objasnila, ću opravdati tu, to nije žrtva, to nije njegova žrtva, neko. Ali poverenje, tako da. Je, da ću opravdati poverenje i da prosto to što on više nije sa nama, da mi prosto jednostavno nećemo iskoristiti loše, nego ćemo iskoristiti na najbolji mogući način i to je istina, baka i deka su nas samo time učili, da sestra i ja uvek budemo na vrhuncu zadatka, da budemo dobri učenici, da budemo lepo vaspitane, da prosto jednostavno onako držali su nas baš onako kako treba i čini mi se da su nam bili posvećeni više nego svojoj deci i da su u nama i u sestri i u meni prepoznali taj neki potencijal zapravo za sve što danas jesmo, da, i ona i ja porodične žene, udate, fakultetski obrazovane, ostvarene, vezane, tako da mislim da je to zapravo pravi uspeh moje bake i deke, onako, ja znam da njima nije bilo lako, ali nadam se da ćemo uspjeti da im vratimo, ali znam da im nije bilo lako, ipak znaš kako. To su unučići, to je veliki generacijski jaz. Ja danas sve razumem što su oni pričali i sve razumem zašto je sve to tako i koliki je to strah za decu, ali prosto nije im bilo lako. Dobro, ali obavili su zadatak. Što fantastično su obavili zadatak, mogu da budu onako poprilično ponosni i mislim da jes. Nastavljaš dalje? Nastavljam dalje, djekom, jeste. Školovanje, pisuješ medicinski fakultet? Opet, ja sam srednju medicinsku najpre završila. I ja nisam bila neko ko je kao nešto od starta u malenom dobu volio medicinu i nešto se, da kažem, u tom smislu okretao. Ja sam volila književnost, recimo, i to je i dan danas moja neostvarena ljubav, ali dobro, prosto, ko zna zašto je sve to tako. Ja sam, recimo, u svojoj osnovnoj školi stala neka takmičenja srpskog jezika, neke knjige, čitanja, recitatorstva. To je nešto što me, da kažem, zanimalo, oduvek zanimalo, ali danas je to neki hobi, da kažem. Srednju medicinsku sam upisala, pa reći ću ovako baš kako je bilo. Baka je rekla, upiši ti, sine, nešto od čega ti možeš sutra da živiš, vidiš kako je život prevrtljiv. I hvala joj na tome, zato što sam ja počela da radim sa srednjom medicinskom školom i godinama bila medicinska sestra. Sve vreme studirala i radila i sama sebe finansirala i izdržavala i hvala joj na tom savetu. Sestra je također završila srednju medicinsku, da. Tako da, da, znate kako, ja sad to i svom sinu govorim, jer prosto stvari su prevrtljive, moj se život tog momenta kada je otac stradao promenio i mi smo iz jedne porodice koja je bila finansijski stabilna ušli u jednu priču u koju smo prošli, prosto jednostavno nismo, majka se nije snalazila, mislim prosto raspad sistema, totalan. I vi vidite onda da zapravo jedan taj moment u životu vama menja kompletan život. I da onda kada sagledaš ovu bakin savet, da ti zapravo si ne završi nešto od čega ti sutra možeš da budeš samostalna, financijski nezavisna žena, a da opet, mislim, ne znamo šta će se dogoditi. Zapravo je tako i bilo. Ja sam završila srednju medicinsku i tu sam već krenula da se profilišem. Bila sam super manuelac i meni je to nekako bilo onako zgodno, zapravo lep posao i poziv za jednu mladu devojku i prosto pronašla sam se u tome i tada je naravno ta ljubav prema književnosti još cela samo otišla u stranu, hobi. Nas je jako malo upisalo medicinu posle srednje medicinske škole, ljudi su se razleteli na sve strane sveta i mnogo nas je na svim stranama sveta. Neki su upisali pa nisu završili, neki su završili stomatologiju i tako dalje. Ja sam tada pokušala da upišem fakultet u Austriji, da se prebacim kod mame, iako to nije bila moja suštinska želja.
Ali dobro, nisam završila tamo, vratila sam se van u Srbiju, zaposlila se i tu nastavila studije, završila, 13 godina radila u intenzivnoj nezi, dok nisam sve, da kažem, fakultet privela kraju i tako dalje. Na anesteziji intenzivnoj nezi, dugo vremena i vodila odeljenje. To je bilo posle specijalizacije ili tokom studiranja? Tokom studiranja. Pa onda je logičan bio izbor posle anestezije. Bilo dileme, prosto to je bilo, to je nekako logičan slet okolnosti. I tada se zapravo i dešava taj drugi presek u mom životu. Znači, radila si u bolnici kao anestezijolog? Ja, radila sam u bolnici, da, kada se dešava zapravo presek u mom životu, ja sam se umeđu vremenu udala, zapravo udala sam se sa 20 godina. Ja sam neko ko je radio, studirao i bio u braku. Na pola studija dobio dete, tako da je to bilo onako... Još jedna otežavajuća okolnost. Pa sad, znate, eto opet uloga moje bake. Ona je, kada se moj sin rodio, ja sam bila negde u drugoj polovini studija i ja sam sad, znate, kada se vi dobijete tako dete i vi bi se sad posvetili detetu i tako dalje i sad je to vama primarno, studije tu ostaju negde sa strane i tu su suprug i baka odigrali ključnu ulogu gdje su oni rekli ne, nipošto suprug je bio ono ne, ti sad ako odustaneš sve će nam posle biti teže. Moram priznati, ja imam jednu koleginicu koja je sa mnom radila u bolnici, koja je zapravo moj, u bolnici smo se upoznali, ali je to jedan čovjek, to je moj prijatelj do kraja života i ja njen i ona moj. I oni su me onako, poprilično njih troje su me onako motivisali, ne, prosto on će biti mali, on tvoje odsustvo neće da uopšte da spozna dok je mali i tako dalje, završiti taj semestar. I to je bilo onako, taj semestar je bio turbo, ja se sećam onako moja baka koja sedi za stolom i ljulja moje dete, a ja sa knjigom sedim i učim, ali dobro, mama je tu. Onako bilo nam je, teško nam je bilo, suprug je često uzimao slobodne dane da bi ja, ne znam, polagala ispite, pa onda ja moram da učim od njega u kolica, ide, vozi i tako dalje. Bilo, sad sa ovog aspekta to je presimpatično. I to je onako... Ta mladalačka borba zapravo. Fantastična. Ta energija. Za nešto da. Ta energija koju ti imaš da... Ja nisam sigurna da bi sada to mogla, ali tada sam sve mogla. Tada sam se, ja se sećam situacija kad moj suprug stavi moje dete u kola i doveze ga recimo ispred fakulteta, da se mi malo vidimo, a ja imam pauzu između predavanja i vežbi, pa mi onda kao ono, oni idu kući, a ja idem dalje. Mislim, presimpatično, preteško, zaista preteško, ali je to onako, ja to gledam, sad nije to bila samo moja borba, to je bila jedna, to se zapravo... Zajednička borba. Pa to je zapravo ona izreka da porodica stoji iza svega. Apsolutno. Da ako nemaš tu taj stub, ne možeš ništa da uradiš. Apsolutno. Jer da te nisu podržali, ti bi vjerojatno odustala i ošla u drugu. Jeste, ja sam bila prosto na mislim, kao svaka majka. Znate, vi u tom periodu prosto jednostavno ne razmišljate sada vama, vi ste po strani, vi niste tu bitni, bitno je samo isključivo vaše dete. Pritom što sam ja imala planiranu trudnoću, željenu trudnoću i tako dalje i super mi je bilo studirati dok sam bila trudna, to je najbolje moguće iskustvo jer imaš svo vreme ovog sveta da se posvetiš, ali jesmo izgurali mic po mic, korak po korak, slobodni dani po slobodni dani, posle sam se je vratila na posao i onda bilo je onako teško, ali smo izgurali jer smo imali neki zajednički cilj i ognjen je porastao poprilično bez svesti da se to uopšte išta dešavalo. Bilo je upravo onako kako su moja drugarica koja je, kao što sam pomenula, prijatelj za ceo život i moja baka zapravo i bili u pravu. Baka je opet tu čuvala svog praunuka i opet pomogla da se zapravo ta moja karijera, da ste moji, to su zapravo snovi. Kada vi jednostavno, ja imam jednu onako ambiciju, pokretačku jednu energiju i tu neku ambiciju koja mene gura, evo, sve dok si i sad na postdiplomskim, tako da prosto je jedna neka ta energija, valjda si rođen sa tim. Prosto, jer kad se okreneš i pogledaš sve te neke životne stanice i ta zastajkivanja koje si imao,
prosto je to samo nešto s čim si ti rođen. Ta neka energija i prosto vaspitavanje u tom porodičnom duhu, zahvaljujući opet kažem baki i deki i ljubavi toj i tom vaspitanju i prosto i zajedničkim suzama i zajedničkom smehu i nije lako, ali prosto to te sve onako nadograđuje da ti u jednom momentu postaneš stvarno jedan čovjek koji može mnogo da da i mnogo je da, mislim, možeš mnogo da pružiš. Da. E onda zapravo... Da li se ta energija zapravo i posle toga značila kada se desio taj drugi presek u tvojoj 30. godini? Mislim da da. Da, da, ja sam se u 30. godini sasvim slučajno nakon jednog dežurstva u bolnici, koje je bilo jedno od paklenijih, da, leto, pred kraj leta je bilo, zapravo kada je meni pozlilo. Ja, naravno, nije mi ništa, umorna sam i tako dalje. Da, umorna sam jer sam pre toga radila ko zna koliko i tako jedan dan slobodno, pa vi spajate, pa dođete kući, pa je to redovne kućne obaveze, pa je opet to učenje, stalno neko studiranje, usavršavanje. Naporno je prosto. Ja sam mislila da je to zapravo posljedica toga što ja jednostavno preforsiravam sebe, pošto sam sklona tome. Međutim, ne, meni je tada pozlilo i ja sam ipak otišla kući jer sam mislila da meni nije bilo dobro, zato što ja eto, taj dan ceo dan nisam jela. Međutim, negdje u toku noći bolovi u stomaku su bili poprilično onako uporni i bez pomoći sve terapije koju sam sama sebi davala. Ja sam završila u urgentnom centru sa bolovima koji su išli od epigastrijuma do širili se u leđa negde, jel iskustveno sam znala da je to verovatno žučna kesa. I tu noć se dešavaju onako poprilično čudne stvari. Naime, ja sam već ušla u akutni pankreatitis kada sam stigla u urgentni centar, nalaz je bio užasan, ali ok, to je žučna kesa, to je već negdje neka rutina i tako dalje i prosto tu se zaista ni sama nisam ništa spektakularno očekivala zato što ljudi prosto operišu žučnu kesu, mislim, nije ništa, da kažem, sad nešto mislim u što se zapravo pretvorilo i tada se odlučuje zapravo da ja ne idem odmah na operaciju, već da se pričeka dva dana, da se ja pripremim na operaciju ne bi li ta se upala pankreasa malo smirila, pa da onda idem na laparoskopsku intervenciju i stvarno je bilo tako. Ja sam otišla na laparoskopsku intervenciju, zapravo intervencija je krenula laparoskopski, završena i tako dalje. Međutim, ono što je usledilo posle toga je zapravo taj neki hladan tuš. Ja sam nakon te intervencije od koje se ljudi zapravo oporavljaju i vraćaju na posao za dva meseca, odnosno za dve nedelje, izvinjam se, moj oporavak je trajao mjesec dana, pa ni nakon mjesec dana nije bilo dobro. Ja sam imala čak i jednu reintervenciju i tako dalje. Nije bilo dobro. Jednostavno ja nisam se dobro osjećala, nisam imala energije. Ja sam imala tada prve simptome dijabetesa, kada je meni zapravo šećer krenuo da postaje poprilično nestabilan u smislu da su to neke vrednosti 15, 16 i tako dalje. I tada u tom momentu oni mene upućuju kod endokrinologa. Naravno, mi smo kolege, ja prosto zahvaljujem se zaista svim kolegama koji su pomogli u ovoj borbi, jer ja prosto ne bih mogla bez njih. Da, ja tada završavam kod endokrinologa, šećer je nestabilan i tako dalje, ultrazvuk abdomena je u redu, sve je u redu, ali taj šećer je vrlo simptomatičan i ja tada po prvi put se suočavam sa primanjem insulina. Znate, kada ste vi sa strane zdravstvenog radnika, to je jedno i super savete vi dajete i kako se živi sa dijabetesom i kako se hrani i fizičke aktivnosti, da, sve to super, sve to mnogo lepo, ali kada ti zameniš ulogu, tu je ona ako je jedan jako veliki problem, jer si prvo, ja sam bila kao nemoguće, od čega, šta? Znate, onda kreće stres, vi radite stresan posao, pa znate, nije život baš bio lep, pa znate, naše telo pamti, mislim, sve to stoji na mestu, ali postoji nešto što vi ovdje osjećate, nešto što zovemo intuicijom, ili ja sam znala da nešto nije u redu, jer prosto jednostavno sam znala. Tada moj šećer i pod insulinom i pod strogom ishranom i
svemu što se preporučuje se ne smiruje. Ali to su bile takve jedne onako oscilacije gdje ti ustaneš normalan, pa posle sat vremena nisi normalan, pa si, u smislu nisi normalan jer si u hiperglikemiji, pa si posle u hipoglikemiji, pa si onda sat zapravo, vremena... Ti skokovi su bili užasni, da ti nekako, čini mi se, ne možeš svojim telom, da, ne možeš telo da kontrolišeš, ne možeš mozak da kontrolišeš, ne, jednostavno gubiš kontrolu. I ja sam tada otišla, jel, po preporuci kod jednog svog kolege koji je gastroenterolog i koji je hirurg, po preporuci svoje endokrinološkinje, da se zapravo vidi da li slučajno, mislim, nešto očigledno na mom pankreasu nije kako treba, jer prosto nije kako bih vam rekla, mora postojati neki uzrok. I tada smo zapravo otkrili na magnetnoj rezonanci da ja imam jednu promjenu na pankreasu koja je nešto manje od veličine graška i koja je prvobitno na mojoj dijagnostici opisana da je zapravo nastala kao povreda operacije žučne kese. Međutim, tada se mi odlučimo, mislim, to je bilo više moje insistiranje i iniciranje da se to uradi, da se uradi biopsija i da se zapravo sazna šta je. I bio je neki, mislim, to sve traje sad par mjeseci. I ja sam saznala zapravo da je dijagnoza maligni tumor, da je on još uvek mali i tako dalje, i da prosto da taj tip tumora je nešto što pogađa žene između 25. i 45. godine i da jednostavno genetski nije uslovljen, ali da je prosto uslovljen nekim načinom života i da je prosto, kako bih rekla, nema nekog faktora rizika. Da. Da vi prosto jednostavno, da li će žena oboleti ili ne. Ono što je bio poraz u čitavoj toj priči jeste saopštiti to porodici, jer znate, prosto kad kažete nekom da imate karcinom, mislim, prosto to, da, prosto je onako... To ono, poraz već unapred prihvaćen. Da, izgubljena utakmica. Samo je da li ćemo da igramo 90 minuta ili igramo produžecima. Samo mala digresija, kad si ti saznala, kad si uradila biopsiju tu, da li si, kako si se osjećala, je to bio šok ili si samo rekla, dobro je, sad bar znam šta je, ne moram da me muči više, ili si sve vrijeme sumnjala da je nešto ni u redu? Pa, kakva je bila reakcija prva? Bio ne znam, ja sam otišla, kao... uzela sam te rezultate i ja sam dobrih nedelju dana ćutala. Nikome ništa nisam rekla. Nikome. Jer prosto sam bila onako, nije realno. Stvarno nije realno. Mada, opet sad kažem, sa tog aspekta svog posla i profesije, mislim naravno da je realno. Niko od nas nije zaštićen ni od čega, prosto, mislim... Ali ne znam, bila su mi pomešana osjećanja, zapravo ja sam mislila da je to neka greška, da to nije, to nije prosto moguće tako, i onda zbunjena sam bila. Mislim, ja sam se više bavila time kako ću da kažem suprugu. Time sam se više bavila. Kako ću ja sad to njemu da objasnim i kako sad sve to tako, mislim. Ali najgori moment u čitavoj ovoj priči je bio moment mog odlaženja na onkološki konzilijum, gde je, mislim, prosto, ovo ću reći zato što i među zdravstvenim radnicima ima raznih ljudi, i reći ću zato što to, taj moment ne treba nikog da razoruža. Tako. Ja sam otišla na konzilijum na kome su bila tri lekara, od kojih jedan mene poznaje, i konzilijarni izveštaj je bilo, pa dobro, Jovana, ti si ipak... jel, koleginica, i mislim, nema mi tebi šta da objašnjavamo, prosto karcinom pankreasa je to što jeste, preživljavanje je to što jeste, prosto ti znaš da je to ono 3-4 mjeseca, da je terapija vrlo oskudna i tako dalje. 3-4 mjeseca da, života? Da. Tako su rekli? Da. I ja kažem ok. Mislim, šta da kažem nekome koji me nije udostojio prosto da me pogleda u oči, da ja sam rekla, ali ja se super osjećam, meni je dobro. Pa da, ali. Ja kažem, ok. Ja sam skupila one papire, otišla i sećam se, ispred onkologije stajala neka klupa i ja sam sela na tu klupu i gledam onako ljude. Ja volim da gledam ljude, jako. Jer često razmišljam o tome, svako od nas nosi neki problem, neku sreću, neku tužu, i baš volim da posmatram ljude. I onako ljudi prolaze kroz onu ulicu i tako,
I ja onda kažem, reku, ja sam to što jesam, jel da, ja sad kao treba da razumem ta tri mjeseca svog života i ja sad treba da odem kući, da se oprostim od svog muža, od svoje sestre, od svoje bake, deke, svih mojih, svog deteta i da kažem, ok, to je to, game over. A to uz moj karakter ne da ne ide, nego skroz ne ide. A onda mi padne na pamet, ok, sada ja nisam takav karakter i da ja nisam te zdravstvene struke i da nisam to što jesam, da sam neko totalno, ne znam, došao negde sa strane, pa ja, ne znam, otišla bi da se ubijem. Jer svojoj porodici nekako ne bih voljela da priuštim čitav taj proces hemioterapije i to svo mučenje, da prosto pamte nešto, tu patnju, da. Tu patnju i da zapravo ja onda kao odem tako, eto, zato što prosto eto tako. To meni bilo nepojmljivo. To je meni bilo nepojmljivo i prosto, kažem opet, ne, to ne ide uz mene. Ja sam imala jednu drugaricu, dok sam bila trudna, ja sam stalno govorila kako ja želim žensko dete, ona meni rekla, čekaj, Jovana, to ne ide uz tebe. E, tako i ovo nije, ne ide uz mene. Ni ništa, mislim, prosto malo sam se tada sabrala. Sabrala si se i tada počinje borba? Pa, mislim, vi odete kući i mi ne znate šta ćete sve. Šta se treba da uradi? Ja ne znam šta se treba da uradim. Mislim, kako ne... Znate kako, naši ljudi koji se duboko ne bave ovom temom, a nažalost počinjemo svi duboko da se bavimo ovom temom, jer je prosto to sad negde svugde oko nas. Znate, nekome kažete, a tako to se i dešavalo. Znate, pročuje se, je li Jovana ima karcinom i onda ljudi dolaze da se opraštaju od vas, da vas vide posljednji put. Pa onda, jo Bože, kako ti dobro izgledaš, ti sigurno da oni nisu pokvarili, nisu pogrešili diagnozu i tako. Znate, prosto ono, čudno je to. Ljudi su jako čudni. A to je ono zapravo što ja nisam htjela. Ja nisam neko ko voli. Nisam neko ko odustaje. I prosto jednostavno mene niko neće motivisati tako što će me, ne znam, sažaljevati ili tako da je meni treba. Meni ako želiš da pomogneš, onda su to pomozi mi delima. Daj mi zapravo suport neki gdje ću ja da osjetim zapravo podigni me od zemlje. Nemoj to da me razumeš. Mislim, ne. Šta imam ja toga što ti me ne razumeš? Ja skroz razumem sama sebe, skroz sam onako u balansu. I ništa, ja sam onda suočila sam se sa tim i jednostavno sela sa suprugom, mi smo razgovarali, ja tada nisam imala nikakve opcije za lečenje. U smislu, već je prošlo konzilijum, nije bilo moguće operisati se prema svemu što naša medicina u Srbiji nudi. I onda sasvim slučajno se meni, javi... Ništa nije slučajno, što se kaže. E pa ništa nije slučajno, javlja jedna koleginica koja je saznala zapravo šta se sa mnom dogodilo, a saznala je tako što je razgovarala sa mojim doktorom, gastroenterologom, kod koga sam ja otišla preko preporuke, saznala je, jer su oni kumovi, i oni meni kaže, ne, molim te, postoji sigurno neke opcije lečenja, ajmo mi da uzmemo ponovo patohistološki nalaz i to mi pošaljemo. Profesor koji je mene lečio ovdje u Srbiji je apsolutno to podržao, u smislu pokrenuo svoje kontakte, svoje kolege i odjednom kroz neke dvije nedelje, tri, vi imate tri opcije za lečenje. I ti kao ono, tri mjeseca života i tri opcije za lečenje, kao ću ja to sve stići. I onda, znate, jako je teško to sad izabrati. Što je sad kao najbolje za tebe? Opet, s druge strane, financijski moment je poprilično onako, nije presudan, jer vi u tom momentu, mi se stalno, ja često pričam sa svojim prijateljima i tako dalje, svi smo u savremenom životu neopterećeni, nego često smo u tome kako ćemo zaraditi, koliko trošimo i tako dalje. Ne mislimo na ovakve situacije u životu, ali vi kad imate ovakve situacije u životu, vi tada znate prosto jednostavno da vi nemate dilemu da će se to prosto sve završiti. Da. Znači, vi prosto nemate dilemu. I zahvaljujući mojim prijateljima, ja nisam imala dilemu da ja izaberem bilo gdje da se lečim. Ali vi u tom momentu o svemu razmišljate. Ja sam razmišljala, moja razmišljenja su čak išla do toga, aha, čekaj, sad ako ja preživim,
ja treba sav taj novac da vratim, kako ću ja to, znate, prosto vi svi mislite, ne želite svom detetu da oduzimate ništa, mislim, kako, to su takve neke misli koje sada kada razmišljate s ovog aspekta prosto su, nemaju vezu sa realnošću, da. Mislim, prosto, ali vi ne, ja se sjećam, moja najbolja drugarica koja je isto imala borbu malo pre mene, odnosno malo posle mene, ona je imala Hodgkinov limfom i nas dve smo bile dve lavice u toj borbi koje su bile, mislim, ja bi sad rekla u stvari da smo bile dve totalne ludače koje su kroz to prošle. Mislim, ona je posle posljednje hemioterapije spakovala se i otišla u Nemačku. Ja sam posle par mjeseci od posljednje hemioterapije promijenila posao. Mislim, to su velike stvari u životu. Razumeš, poprilično velike, ali ja sad, mislim, prosto, mi smo živele punim plućima, onako, i suportovali jednu drugu mislim, sve to, ja sam uzimala svaki tračak pozitivne energije od ljudi od kojih sam osjećala instinsku ljubav. Ali moram priznati da je veliki deo ljudi iz mog života otišao. U stvari nisam ih ja odstranila, oni su sami otišli, jer prosto živjeti sa nekim ko se bori sa takvom bolešću nije lako, u smislu nije lako, mislim, oko mene nije, ja nisam zahtevala ništa, zaista to može potvrditi i moj suprug, ja nisam zahtevala ništa, ali brinuti o nekom koga voliš je jako teško. Znači, prosto gledati kad neko dođe sa hemioterapije, kako povraća i kako se muči, nositi ga na te iste terapije, vraćati ga u rukama sa te iste terapije, moliti ga da jede, a da ona ne može, gledati kako neko pati jer je izgubio kosu, gledati kako su mu ruke i ispečene, moje ruke su bile ispečene od hemioterapije. Mislim, prosto, to je sve jako teško. Ali, kako bih vam rekla, mene energija nikad nije napuštala i verovala sam da će se ovako završiti i stalno bi je bila rečenica ta mog doktora iz Turske: ti nemaš opcije, ti moraš da preživiš. Da. A ti si se lečila u Turskoj? Jeste. Jesi ovdje bila na hemioterapiju ili tamo? Ovdje sam primala hemioterapije, tamo sam, sve vrijeme me je lečio lekar iz Turske, jer se tada postojala konsultantska služba, da, tako da je meni omogućeno prosto da ja... A jesi odlazila u Tursku? Jesam tamo svu svoju dokumentaciju, patohistološke kalupe poslala na genetsku analizu i na taj način sam ja zapravo došla do svog leka. Nakon prvog ciklusa hemioterapije, ja sam već prve tračke kose iskoristila da nadogradim kosu i da se ponovo vratim u život. Da, jer prosto tada sam tek shvatila da zapravo ja ne želim da izgubim ni jedan dan svog života, ni jedan sat, ni jedan minut, ni jednu sekundu svog života. I tada sam zgrabila život u punom kapacitetu. Prosto sam pustila da me moja energija nosi, jer do tada ja sam radila, nažalost, u takvom okruženju koje me mnogo sputavalo. Prosto je tako kako jeste i tu je bilo divnih ljudi, bilo je onih manje divnih. Ja sam se suočavala sa najtežim momentom u svom životu, a ovo ću pomenuti zato što je to ohrabrenje, nije razočarenje. A ja sam tada, recimo, prođem kroz bolnicu i čujem od koleginice pogledaj kako izgleda, ona ima karcinom. Ma daj, molim te. Znate, to su onako noževi na duši, znate. Da. Prosto nije, kako bih rekla, nije jednostavno. Znači, ti se sad boriš sa životom i slušaš tamo neke, mogu samo da kažem, bez pola mozga, jel tako, koje je toliko... Da, pa, ali vas tada u tom momentu sve ranjava, vi ste toliko ranjivi, prosto sve te toliko te, ta bolest i to prosto toliko razoruža da oduzme sve tvoje moći. Znači, sve ono što si ti možda na fizičkom, intelektualnom, mentalnom nivou gradio do tad, razoružate kompletno. Ja se sjećam, recimo, ja kada sam birala psihoterapeuta za sebe, ja sam imala jasnu sliku da ja ne želim
da radim sa nekim ko inače radi sa onkološkim pacijentima. Ja to ne želim, jer meni neko da mi kaže ne, život je lep i sve će biti u redu, meni to ne treba. Meni treba neko ko će me pripremiti za najgore, da prosto ja ako treba da odem, da dostojanstveno odem i da se suočim, da budem onako oči u oči sa tom svojom bolešću. Jer ja sve vreme, ne znam kako bih ti rekla to, nemam osjećaj sam ja bolestna. Da, ti znači, nemaš, da rekla ne. Si mi to, da nisi nikad verovala da ćeš ne, umreti. Ja nikad nisam, to je jedan ove vrlo, mislim ja sam i čitala puno o tome, kasnije, ili kad se sve završilo, prosto ti kad se opečeš ili imaš neku, ne znam, da. Bilo kakvu povredu, ti svoju povredu fizički pipaš. Da. Boriti se sa karcinomom, ti nemaš vidljivog neprijatelja. Da, to je ona mislim, teža strana. To je, ne možeš da vidiš. Ti njega ne vidiš, a ti sad treba da postaneš svesan da on u tvoj organizam razara. Da on tebi prosto oduzima život. Da. Mislim, to je jako teško, ali ja nekako, sada, eto, baš malo pre sam ti rekla, imam utisak i kad prepričavam ovo sve, kao da se ta godinu i po, dve, koliko je to bilo, da kažem, aktuelno dešavalo nekom drugom. Da. Kao da je to jedan film i kao da je to jedno, da je moje tijelo... Kao da si gledala film o nekoj devojci koja je to prošla i da, ja sa tebi to prepričavam, da. Mislim, naravno, postoje svedoci tog filma, ali prosto, ne znam, ja se sjećam i kada je ta prva hemioterapija bila, ona je bila jako teška, mislim, jako teška, meni je kosa jako brzo opala, to je bio moj najveći strah. Zapravo, ja se sjećam da ja nisam želela da me dete vidi bez kose, da imala sam tako te neke strahove sa koji sam se... Mene nije bilo strah recimo da odem na hemioterapiju i da mene to tamo nesnosno boli. To ne. Ali da mi otpadne kosa, to mi je bilo strašno. Da ću prosto, da će mi se telo izmeniti, to mi je bilo onako... Ja prosto nisam to mogla da... To mi je bio najveći strah, jednostavno. E, a onda se sećam tih momenata kada je bilo stvarno teško. Ja sam 3 mjeseca, 4 ležala u krevetu nepomično. Mislim, pored mene je uvijek bio neko na stolici pored da dežura. Da. Ja nisam ostajala sama ni na sekundu. Mi je tako trebalo da ostanem sama. Ja nisam mogla svoje misli da saberem. Da, kao ja, ne. To je jedan kao ringišpil koji te onako vrti. Ti želiš da izađeš, ali ti ne možeš. I onda... Tu je ta glavna borba. Mentalna. Znači, mentalna. Ne, fizički čovjek može da izdrži sve. Da. Ti fizički možeš da izdržiš sve i danas postoje lekovi koji će te obezboliti prosto na više načina, ali ti, ja danas kao neko ko je preživeo, tvrdim da to što se zbiva u tvojoj glavi, na tvom emotivnom i mentalnom nivou, je nešto što će da te ozdravi ili razboli. Znači, ne postoji, odnosno o tome postoje medicinski dokazi, mislim, ali ovo je nekako, ja kad pričam o tome i kada želim nekoga da ohrabrim, želim samo da mu kažem da prosto naše telo je jedno, taj um je nešto sasvim drugo. Da. Pa dobro, um kontroliše telo. Kontrola koju ti možeš da uspostaviš na tom mentalnom nivou je sve. Da je teško, jako je teško. Ali da može da se radi na tome, može. Da treba. Ja sam se tada u tom svom fizičkoj nemoći osjetila jednu, zašto kažem, tata mi je ponovo spasio život, takvu jednu blagost. Ja sam često mislila o njemu, sanjala ga, često razmišljala o tome kako ćemo, eto mi konačno možda biti sad ponovo zajedno i da ćemo sad taj nedostatak nadomestiti i tako dalje. Sve do jednog momenta dok ja počinjem da čujem tako neke stvari, kao da on neko tera misli, kao da je neko iza tebe i kao, o tome se ne razmišlja, to nije moguće, o tome se ne razmišlja, to nije moguće, nije vreme i tako prosto. Ja onda često tako počinjem razmišljati, pa da, ma nije vreme, mislim, prosto, nije vreme. Mislim, prosto nije vreme, čovjek može to da oseti. A vidite vi kad odete na hemioterapiju, raznorazne ljude tamo i prosto vi... Moj doktor je bio u pravu. Samo kad se pogledaš u ogledalo i kad pogledaš svoje oči... To je doktor oči... iz Beograda ili iz Turske? Ne, iz Turske. Da, on kad... ti je rekao, ti nećeš umreti, ti je tvoju energiju. Ne. I prosto, i onda ja sam nekako jedno jutro posle tog prvog ciklusa hemioterapije ustala, ponovo se našminkala, obukla i rešila da to bude moj način borbe.
da ja zapravo neću da dozvolim da me tamo neka viša sila sažvaće, jer prosto ja želim da upravljam s tom silom, a ne ona mojim telom, jer je to telo moje, nije njeno. I ti procesi, onako, ja se sjećam moje psihoterapeutkinje koja kaže kao otpusti sve, ti previše zadržavaš u sebi svega. Mislim, prosto ti hoćeš da zaštitiš svoju porodicu od loših emocija, pa suzdržavaš svoju nervozu, suzdržavaš suze, ne govoriš o smrti, ne govoriš o mnogim stvarima da bi zaštitio svoju porodicu. Zapravo to je bilo totalno pogrešno. Ja sam u jednom momentu sela sa svojim suprugom i rekla, ok, mi o tome treba da razgovaramo. On, ne, ja o tome neću da razgovaram. Da, mi o tome treba da razgovaramo. I onda nekako sam se totalno, moram, mislim, da kažem, moja psihoterapeutkinja je radila sa mnom onako iscrpno, na tome da se ja prosto otvorim, da prosto jednostavno pustim sve emocije da izađu iz mene i da prosto jednostavno oprostim. Ali mislim, mi taj termin oprostiti pogrešno tumačimo. Oprostiti nekome nešto iz prošlosti nije učiniti njemu uslugu, nego učiniti sebi uslugu. Ne. Ja onda kada sam oprostila sve te neke stvari koje su me tištale od kada je otac stradao, pa i posle, kada sam ih oprostila, ja sam, moja se duša jednostavno otvorila. I ja sam prosto nekako otvorila, ja sam onda bila u fazonu, sve hoću, sve, daj mi sve. Bukvalno sam nekako imam osjećaj kao da mi se taj život ponovo udahnuo i da prosto totalno drugačije živim posle toga. Da. Napustila si posao anesteziologa u bolnici. Da, umeđu vremenu sam donela jednu od boljih odluka u svom životu, da prosto izađem iz tog nekog, da odem sa mesta gde sam se razbolala. Da. Da odem od tih ljudi. Da prosto jednostavno napravim jednu prekretnicu u svom životu. I bilo mi je teško, moram priznati, kada sam se vratila nakon bolesti i kada sam zapravo počela da radim, bilo mi je jako teško. Znate, vi kad radite u jedinici intenzivne nege, vi ste suočeni sa smrću svakodnevno po više puta dnevno, sa raznoraznim situacijama, reanimacijama. Vi tu vidite životnih borbi, porodičnih tragedija, svašta vidite. I sve to uzima da, deo tebe. Uzima, da, na tom nekom mentalnom planu i na svemu, na duhovnom. Emotivno. Ti koliko god si profesionalac i koliko god razvijaš taj neki profesionalni odnos, stav, ne možeš, ti si čovek. Da. Ne možeš da zanemariš jednostavno to, ne. Da prenebrineš, da kažeš to je samo posao. Pa, i zato, mislim, tvoj posao jeste da ti tu, prosto ne možeš da budeš stamen, jer prosto ti bi trebao da budeš to, ako nisi empatičan, prvo ti ovaj posao ne možeš da radiš. To je bez daljnjeg, o tome ne treba da razgovaramo. A teške su ljudske sudbine. Da. I onda, a ja kao neko ko je tek izašao iz te neke onako vrlo turbulentne priče i prosto tog svog naleta emocija i presaviranja u životu, sad ja se sećam tačno sebe kada gde smo imali tu lekarsku sobu, prolazim to kroz taj hodnik i ulazim u intenzivnu negu i okrećem se ovako. I kolega koji zove hitno da se dođe u reanimaciju i ja koja stojim jer su mi noge zakucane za pod. Ja osjećam jedan onako tako neki otpor. Da. Ne možeš da se pokreneš, ne. Kažeš šta će meni kao, kao da su noge, kao da noge nisu moje. Ja sam neko ko obožava svoj posao, koji je, mislim, zaista ono, od srednje škole stasavao za to, je li tako? I prosto, ne znam, ja nisam mogla da se suočim sa tim. I onda sam otišla kući i sećam se vozila kolima, razmišljala sam o tome, čekaj, stani, teško ti je i prosto, zašto to sebi radiš? Prosto ja sa svojim obrazovanjem mogu mnogo da pružim na mnogim drugim nivoima. Nije samo ta klinika sve što ja mogu. I onda se eto sticajem tih okolnosti, jel, desila ta promjena posla. I tada kada sam promijenila posao, ja sam otišla u totalno druge ljude.
totalno drugi mentalni sklop ljudi, totalno druga sfera, sve to ti i dalje si u medicini, ti se i dalje baviš naukom i dalje si tu gde jesi, ali prosto nekako, to sve tako išlo nenametljivo, to sve tako lepo, pitko i tako dalje. Mislim, svaki posao oko posao donosi i neki stres i neke razne problemčiće, ali ja više to uopšte nisam tako doživljavala. Ja se jednostavno pustila da uživam u svakom segmentu tog posla, tu sam upoznala divne ljude, jako dobre kolege i prosto ja sam danas prezadovoljna što je to tako i mislim da je to bila najbolja, jedna od težih odluka, ali jedna od boljih odluka koje sam donela u životu jer sam pustila svoj organizam da se revitalizuje, da prosto ne bude na mestu gde mu se zapravo dogodilo to što mu se dogodilo i gde te svaki moment vraća na neku situaciju. Da. I iskreno da budem, evo, mi smo sad zajedno na postdiplomskim studijama, ja i dalje napredujem, ja i dalje grabim, ja i dalje imam neke ciljeve, ja i dalje mnogo što šta želim, ali sam danas srećna. I dalje nekako uživam ja baš sam juče rekla suprugu, sad kad bi me neko pitao šta zapravo želiš, ja ne bih znala šta. Da. Ali to je taj neki balans koji sam ja uspostavila nekako, mislim, ti si sve dok da ja često kažem, mislim, čemu, zašto se nervirati? Mislim, prosto ćeš se sve namestiti, zato što se zaista u životu sve namešta, ali onda kada otpustite se. Kada se otpustiš, da. Kada prosto jednostavno, ja sam neko koje u nekim momentima, mislim, kao control freak, ja to moram nešto, a zapravo... Ne moraš ništa. Znači, prosto ne moraš ništa. I opet i taj moment bolesti toliko, mislim, desio se još jedan predivan trenutak u mom životu. Moja sestra se među vremenu vratila iz Austrije, došla je u Srbiju, mi smo ponovo zajedno. Ona je dobila, udala se, dobila devojčicu koja je nama promenila život svima. Ona je u moju porodicu stigla kao jedan onako totalni fresh. I svi su se onako okrenuli njoj i onako nekako... sad smo ponovo prava porodica i zaista onako nekako, ne znam kako bih rekla, sada ja ne pričam često o ovom o čemu smo danas mi pričali, možda nekad kad nešto spomenem i tako dalje, ali... Da, ja recimo nisam znao čitavu tu priču, nešto sam načuo, ali onda si mi rekla, ajde da ti ispričam kao onda. Da, stvarno, mislim da deluje onako, ja znam da sada sve ovo, kogod bude slušao, a u momentu je borbe, možda će delovati onako kao nedostižno, ali verujte mi, nije. Zaista, ako čovjek u sebi nosi ljubav prema životu i prema drugim ljudima, on će samo to i dobijati. Prosto, to zaista nije kako bih vam rekla, nije paradoksalno, zaista je tako, jer prosto ono što daješ, to i primaš. Zaista je tako, jer jednostavno, mislim, meni sad skoro jedan kolega rekao kako se ja happy face, ja se zaista puno smejem. I, pa dobro, to je... Da, ali se ja smejem i srce se smeje. Da, ali ne možeš uvek da budeš pozitivan. Život nije samo pozitivan. Da. Život nosi gomilu, možda nisu sad ovakve priče kakva je moja, ali sigurno i ti i bilo ko imate neke, da kažem, stepenice i preseke u životu koje su ga negde možda sa te raskrsnice usmrile levo, desno, pravo i tako dalje, ali... pustite sebe da sanjate, to je ono, mislim, ja i dalje toliko toga sanjam, ja sad imam 35, ali mislim, toliko sanjam i toliko toga želim i mislim, prosto, ali ti snovi su uglavnom vezani za onako neke situacije koje su vrlo ostvarljive, ja mislim, ne lutam, vrlo sam nogama na zemlji. I prosto sam srećna što se bavim poslom kojim se bavim, jer je prosto, to je stvarno dar, gde vi možete sa ljudima na taj način da pomognete i da prosto... Mislim, ja se sjećam isto iz prakse jedne priče gde je jedan pacijent rekao, pa tebi ne trebaju lekovi, ti lečiš osmehom. E, to je ono, ja prosto...
želim da tu svoju energiju koja je pozitivna i koju ja nemam možda da prenesem neko iskustvo, ali prosto jednostavno to nešto što čovjek nosi, tu jednu pozitivnu stranu. Svima nam je teško, živimo u vremenu takvom kako jeste i to mi ne možemo da promenimo, ali možemo da se adaptiramo i da uzmemo pozitivnu stranu to, upravo to, toga. Znači prosto da... Da. Adaptacija je zapravo i najvažnija stvar, jer pa, čovjek je adaptivno biće, ja adaptira se na sve. Ja mislim da mi nemaš izbora. Mislim, ti možeš da se adaptiraš i da i ta adaptacija je vrlo onako dvosmislena. Kada kažem da se adaptiraš, ti možeš da se adaptiraš na svom nivou, onako kako tebi odgovara i da prosto jedno... Ja sam sada živim stvarno takav život. Ja provodim vreme isključivo i samo sa ljudima sa kojima ja želim da provodim vreme. Zaista nema onog deljenja mog vremena sa ljudima koji meni piju energiju, a ranije je toga bilo. Ja zaista... Nisam, i dalje sam ostala neko ko će uvek pomoći i zaista hoću uvek, makar i ne poznavala tog nekog, šta god da treba, prosto to je onaj krug o kome smo pričali prethodno. Krug pozitivnih vibracija. Apsolutno. Veruj mi da sve ono što sam ja radila u životu, ali mislim prosto ni bitno. Ti si pomagala ljudima kojima nisi imala potrebe, nego kažem, nisi morala da pomogneš, ali si žela da pomogneš jer voliš da pomažeš, a onda se tebi vratilo na drugu stranu da je tebi neko pomogao ko nije ni morao ti pomogne. Mislim sad, kako to je taj krug, da, to voliš da pomažeš. Ja jednostavno ne znam drugačije. Da. Mislim, tebe neko kada zamoli za, mislim, eto prosto, ja sam radila u zdravstvu i kada te neko zamoli za neku uslugu tog tipa ili tako, mislim, ja prosto nemam... Ne mogu da kažem, ne mogu da uradim to. Ne, da, ako zato, mogu što, da uradim. Zato što su to je usluga tipa, jer mislim, njega muka naterala na tako nešto. I znate, ali onda to ljudi zloupotrebljavaju. Mislim, da se ne lažemo. Ali ja sam zaista neko ko u tom segmentu nikada neće reći ne i ko u segmentu prosto... ljubavi koju nosi prema sebi i prema uopšte ljudima, jednostavno ja to shvatam kao svoju misiju u ovom životu i gde god mogu i kako god mogu ja ću zaista pomoći, iz razloga što su ljudi koji mene uopšte ne poznaju meni toliko pomogli da ja moja večita zahvalnost je malo. Mislim, zahvaljujući njima ja sam danas tu, a to je tim ljudi od hirurga, onkologa, gastroenterologa, psihoterapeuta, od moje drugarice koju sam pomenula, koja se i također lečila od onkološke bolesti. Nas dve smo onako, od moje sestre, supruga, prosto... Znate, ono što je teško u ovoj bolesti jeste da prosto kada... Ljudi kada vide da se zapravo dešavaju takve stvari, posebno kada vi odlučite da se lečite u inostranstvu, to je moment filtracije neverovatan. Ko bolje ja da se sklonim pre nego što mi traži nešto. Da. Ljudi se sami isfiltriraju. Znate, ali ono što je recimo fascinantno jeste da kad sve prođe, opet dođu kod vas. Opet dođu da traže nešto, da. Opet bi nešto, ali prosto... Ja to sad samo onako kao, ok, svako ide prema sebi i prema svojoj duši i prema onome što osjeća. Ti ne možeš da budeš nešto što nisi. Ja sam očigledno satkana od toga što jesam i ja sam mnogo zahvalna univerzumu i Bogu što mi je dao porodicu kakvu imam, supruga, dete, što mi se sestra vratila, što smo konačno zajedno, što smo svi zdravi. I kad se vratiš na početak priče, ništa to nije bilo lagano, a zapravo sve trebalo da bude tako. Da. Jer da je bilo drugačije, ko zna šta, bilo bi sve drugačije, možda, razumeš? Tako da, prosto, treba ljudi da puste da osjećaju ljubav jedni prema drugima, jer prosto i ova pandemija koja se desila je zapravo nas sve udaljila i generalno mislim da karcinom nije zarazna bolest. I neće vam oduzeti ništa. Znači, gledajte to sa strane, meni je karcinom doprinio. Ja to sad gledam da, hvala mu. Mislim, mnogo mu hvala. Uradio je ono što ja nisam zapravo mogla, ono za što ja emotivno tada nisam bila spremna da napravim te neke preseke u svom životu, da jednostavno kažem dosta, da jednostavno, ne znam, ja sam se prvi put napila u životu posle svoje bolesti. Mislim,
Da, dobar ali, razlog za slavlje. Pa, ne, nego pre toga sam, ne, ja ne pijem, ne, ja kao, ne, to nije zdravo, ma. Posle ovoga... Sve je zdravo, da. Ali nekako počneš da konzumiraš život na drugačiji način. Da. Prosto pustiš sebe onako da zavoliš sebe, da zavoliš svoj život, ja znam recimo kad dođem kući sa posla, pa onako kad sednem kući i skuvam sebi kafu i onda sam kažem, joj Jovana, kako tebi lepo. I stvarno mi je lepo. Lepo da. Mi je i kad sednem u automobil, mi i idemo na naša predavanja u Kragujevac i u sve probleme koje imamo tamo na postdiplomskim studijama, sve mi je to lepo. Mislim, sve mi je super. Super mi je što se svi stresiramo. Da li ćemo u 30 i 40 da položimo ispit? Skroz mi je to super. Onako krajnje mi je smiješno, zar ne? Da, znaš, ono, pa jeste, zar nije? Znaš, ali ranije kad se sad vratiš na neke tamo osnovne studije i tako dalje, to je sve bilo takav stres za organizam, da. To je sve bilo horor, ali čoveče, to je jedan proces, znači koji mora da se dogodi, koji prosto ide, ne dozvoljava i da on uzme tebe i prosto je onako, ja sad sve tako, ja sve pustim i onako pustim. Pustiš da, pa nek se desi. Pa mora da se desi. Znači sve mora da se desi. Prosto neko to gore namešta da. Bolje nego mi. Jovana, moram da te pitam, da li je bilo neke promjene u ishrani dok si bila na lečenju? Obično se priča kako je jako važno da ljudi vode računa o ishrani, pogotovo kod onkoloških bolesnika. Pa ja ti to i nisam neki reprezentativni primjerak. Ja sam jela sve i svašta. U smislu što mi se kad jelo i kad sam koliko mogla. Mada moram priznati, tokom čitavog ciklusa hemioterapije moj fokus su bili čvarci, bila slanina. Ne. Tako da, ne znam koliko je to baš dobro, to je ono, ali, pohvalno. To je ono što se čovjek ujede u tom trenutku. Meni je to davalo energiju. Da. Jela sam, ne znam, konjsko meso zbog krvne slike i tako dalje, ali ne, ništa nešto krucijalno nisam menjala, niti sam nešto sad eksperimentisala, u smislu sam bila na nekoj striktnoj ishrani. Ok, bila sam u skladu sa dijabetesom, prosto jer sam ja sve vrijeme imala dijabetes, ali ništa sad, ništa revolucija. A se te dijabetes regulisao sad ili? Ja nemam više dijabetes. Pa znači regulisao se. Znači, rešio se. Rešio se. Rešila si dijabetes. Šta se desilo posle kad si se oporavila, ozdravila sve? Šta se desilo sa lekarima i sa to konzilima? Da li si im javila nešto? Koji su ti rekli, znaš kako, ti si lekar, evo šta ti kažem, u 3 mjeseca? Da. Mislim da se na taj moj drugi rođendan lekari na onkologiji vrlo obraduju već par godina jednom tortom. Tako da eto. Znači šalješ tortu ljudima sa onkologijom? Da. Doktoru pošaljem svake godine na moj drugi rođendan tortu da vidi da evo me. Evo me u 4. pa boga mi gazi i mi 5. I 5. godinu, da. Od tog trenutka kad je... Da. I bolja sam nego što sam ikad bila. Da. Da. Jovana, hvala ti puno za ovu priču. Mislim da je bila iskrena i da je bila i korisna i što se kaže korisna za ljude koji će slušati. Za mene je svakako korisno da vidim i da vidim kako se ljudi bore zapravo, jer smatram da je to najvažnija stvar u životu. Pa, nažalost, je danas sve više ljudi obolelih i sve mlađi i prosto neko o tome, mislim, sada se o tome dosta priča i podignuta je svest uopšte i o prevenciji i o mogućnostima lečenja i tako dalje, ali mislim da generalno se sve svodi na taj kao pozitivan lifestyle i tako dalje. To, ljudi, to ne postoji. Znači, to ne postoji. To postoji na Instagramu, postoji na društvenim mrežama. Mežama, da, treba da živimo onaj realan život. Znači, prosto ja, kako bih ti rekla, ja kada ispričam nešto ovako, mislim, ovo uopšte nije tužna priča, ovo je krajnje super, ekstra srećna priča, nije patetična, ni najmanje. Normalno je da je u životu teško, normalno je da ti je lako, normalno je da ti je lepo, normalno je da ti je ružno, normalno je da si umoran, normalno je da ne možeš da radiš 16 sati dnevno, zato što je to prosto, to je sad, ne znam, moderno i tako dalje. Prosto mislim da treba se mnogo okrenemo sebi i ja sam uspela da se okrenem sebi, uspela sam da onako konačno živim u skladu sa telom i umom, zaista, i ono, brinite o svom mentalnom zdravlju. Divna poruka za kraj, hvala ti još jednom. Hvala tebi.